Sad za tebe imamo jednu ovde ili-ili rubriku. Koja ti je za drugarka najlepša ili onako sve u svemu najprivlačnije? Idemo ili-ili, ja postavljam jedan klip. Pustili smo vaš s početka. Imam tvoj sada i kako se razvila tvoja ljubav sa Filipom. To postavljamo. Idemo prvo na ili-ili. Je li ima mene u tim slikama negdje? Ne znam šta je ekipa postavila, pa ćemo da vidimo. Znači, iskreno, budi otvoren. Ovo sliku bi voljela iz hotela. Hajde da vidimo. Koja ti je najprivlačnija za drugarka? Anđela ili Sandra? Idemo eliminacijom. Koja je najlepša? Pa, privlačnija. Sve ovako. Pa, evo, znači imamo za tebe da... Anđela. Zašto? Mislim, odnosno na Sandra. Pa nekako i prelepa i prezgodna. Ima tu neku vitku građu. Ima tu onako ovu facu. Mislim da će za jedno 5-6 godina da budu u punom sjaju. Okej, Anđela za sad. Idemo Anđela. Inače, Dejan je poznat po tome da voli vitke djevojke. Pa ti si bila vitka, ali onda si krenula da ribaš to kao što si ribala Maji i caro dedu, pa si ribala i nama. Okej, idemo Anđela ili... Marijana? Marijana. Zašto? Pa zato što... Tu lažem, zato što seksualno mi je najprivlačnivija. Ja što ti je seksualno privlačna. Okej, idemo dalje. Marijana ili... Tara? Marijana. Rekao si da Taru ne vidiš u toj priči. Da, ne smatram je u tim. Ok, idemo dalje. Marijana ili... Deniz. Ču vidi Deniz ovdje. Bože. Deniska, Marijana. Top izgleda. Marijana ipak. Marijana, da. Ok. Marijana ili... Je li imali slike režija šta bi? Evo je. Maja Marinković ili Marijana? Maja drže, Maja Boeing 747. Maja? Maja. Ti je privlačila Marijane? Da. Je bi ti, na primjer, mogu sad da ti se desi neka varijanta sa Majom? Uf, ne bi smeo da se upustim u to. Da, dala baba dinar. Jadan mali deki. Od prilike. Šta ti je, crni malo tog gorkog lista. Ne si mali deki da se upusti, on je beba još uvijek. Ok, znači Maja Marinković, Maja. Da, Izula. Izula i druge ženske u kući, nije im dobro. Pa traže ove Ana Life. Ali nije Izula ovu koju voliš najviše na svijetu. Izula te, druže. Maja ili... Sandra Rešić. Maja. Maja? Sandra, neko koga gledam kao prijatelja. Ok, Maja ili... Ako je ostalo još... Dalila. Maja. Ovo sam već iskusio i nije mi interesantno. Jaj, molim vas. Znači, Maja Marinković. Laž, sve laž. Ako se još i to desi u ovoj zadruzi, ja vidim. Znači, gledaj. Zatvara se za uvijek. Ako se i to nekim putevima dogodi, ja stvarno... Sve moguće. Znaš ti, dragi Ognjene, da mi imamo još 7 mjeseci? Zato ti kažem da ovo je tek se zahuktalo. Da, zakuvao si reality ozbiljno. Mislim, ja sad kada bi rekao, mislim, šta Dalila? Meni ona stvarno, ali stvarno, bez zezanja. I jeste ona i harizmatična, i lepa, i specifična, i sve to nekako zna da nosi. Nemoj da me hvališ. Ali Maja kad je zakoračila nogom u reality, brad, znaš ti kako je ono tišina bila? Muk, a ono srce samo rade. Kao i prije što ti je radilo srce. Aj, molim te. Ne, tebe ću da reagujem. Daj, ja nisam vidio silikon, ja ne znam kako se... Daj mi silikon, ne da opipam. Evo ti, brate. Daj, neko opipla. Spremiš, brate. Neko opipla iz veternika. Znam šta će biti kad izadnje, pošto je napolje u puku akvariju. Ovo su najkvalitetniji mogući, samo da znaš. Opipaj, ajde. Brate, šta sam ja propustio u životu? Moguće ovo? Sprdamo se u reality, ja ne znam, rekao, šta su to nevidljive poruke na Instagramu, one vatre neke, patidžani, ovo, ono, znaš, prskalice. Tako da imam dosta toga da učim i već imam kod koga ću da idem na edukaciju, kod Janjuša, kod Karića i ostalih. Sva šta sam propustio, ne znam sliku da lajkujem. Ja, da, mali. A, brate, pa to ti je danas negdje osnovno. Jao, žrtvo. Znači, moraš da klikneš, baciš vatricu. Bože, ovaj čovjek na Instagram je luda kuća, mislim, stvara je jedan veliki izlog. Ja sto puta rekao da uradim... Ljudi biraju i nude lepo. Ognjene, ja sto puta rekao da odem da uradim grudi. Kažu, ma ni slučajno, šta će ti, to jesi normalna, da budeš kao ova, da budeš kao ona. Pa da. Sad odjedno moće da pipa, vidiš ti kako se to gleda. Pa malo da se spremim za spolja, pa ne mogu non stop ovako ovo, razumeš, ne ide. Da. Ne mogu da živim više po šablonu, razumeš.